Zdravo, ja sam Jelena i danas gledamo selfie failove. Zato što, eto tako, tipa 2 ujutru je i ja sam mrtvo umorna, ali content. Pošla na sahranu. Ovo je bukvalno jedan od onih mimova kao ja kad ti dolazim na sahranu, ali užas, vrate, zašto se slikaš, zašto se smeješ, ono, toliko pitan taj selfie. Lik se slikao dok je pljačkao kuću, ja ne mogu, znači ovo je highlight svega. Brate, ako imaš iPhone, zašto imaš potrebu da kradeš, ja ne razumem. Bože, ne razumem šta nije u redu sa ljudima, je li toliko bitno slikati, je li toliko bitno zabeležiti trenutak, pošto ono, bukvalno ljudi okolo nije im dobro, na liku što došla sela slikala se. A ova bi ih ja privela da sam taj policajac, znači ne bi im bilo dobro. Da Bog da vam naplatio kaznu. A zašto si go, brate, ovo nije ni kupatilo, ne razumem, jel moraš da se slikaš ono dok se ne obučeš, jel to toliko bitno, toliko preče da se slikaš umjesto da navučeš gaće? Jel da? Ljudi, subscribe ako niste već, a jeste, jel da? Ili, ako niste, šta čekate? Joj, brate, fuj. Ne razumem kako ljudi nemaju osjećaj za privatnost, ja ne znam kojoj je to, niti šta joj je. Ali šta god daje, razumiješ, ono sačekaš da se lik skloni sa slike, tek onda ispoziraš. I zašto bi uopšte objavila ovu sliku, vidi ga, brate, burence. Loše što je ovaj dečko meni mnogo sladak, vidite ga, baš ima savršene zube i ono lepo kosu, bukvalno tipičan Amerikanac. Ne mogu da ga hejtujem, hejtovala bi ga, ali je previše sladak. Ne mogu, braco Gajić, evo ga. Ne, a to je bukvalno prsla veverica, prsla, brate. Što je ovo film? Ovo je meni hit. Ja bi ovo platila na sve društvene mreže, mi se desi. Zašto izbacuje tu sliku? Ljudi imaju problem, je li toliko teško sačekati jer se neko skloni ili da ono tipa pomeniš kameru, nešto, nije bitno. Jedi ili budi po jedan, to je to, care, tako ja razmišljam. Pazi, ko je kriv što je tu stavila glavu, najiskrenije? Ima jednog druga, Mlađa, i fora, on iz Zvoganj, znate, Zvoganj, youtuber, ovo ono. Oni se slikali tipa u WC-u i neki lik iza njih pišao. I Mlađi je bio tipa, aj sačekaj kao da izađe iz slike. I dođe Zvoganj, ne, moramo da imamo lika koji piše u pozadini. I onda su tako slikali sa likom u pozadini koji piše, ono. Ali okej, ovdje je poenta što je on skinuo pantalone skroz. Ne razumem ni ja poentu. Brate, koliko je bezobrazno što je ovo postavila. Brate, vidi ovu jednu rođakinju iza, ono. Ja bi se iznervirala da tako neko postavi. To je zašto ona ispala lepša. Znam. Postavila je zašto je ona ispala lepša. To sad ono postavlja sliku zato što je lepša ispala od nje i zato što je kao ono navodno zgodnija. Izvini, molim te, devojčice, ono, užasan si prijatelj. Bukvalno mi ovakvi ljudi u životu ne trebaju. I pospremi sobu. Ono kao, baba, pridrži. Onako dođeš babi, baba, ne pitaj, samo pridrži. Ali koji Snapchat filter, jo bože. Ali ovo bilo, mislim, je ovo namerno slikano? Pošto ako jeste dečko, ja kao dete, ja kad mi tražio grupno slikanje. A vidite malo, brate, kako je nije žao, mali bukvalno otpada, ja znam kad sam bila mala i onda me mama vodila tako da se, ne znam, čeka mi u slačionici dok se ona preslači, mene je to tako mrzelo, ona tipa 100 puta gleda jednu te istu stvar, ja sam tipa dobro je, dosta samo. Ovo je još gore, ovo se još slika, brate, mogu bar da ga iseče. Dobija dete transfer blama. Brate, ogledalo, pazite li. To je fora, moj mlađi brat meni pokazao. Bio je tipa, vidiš šta mi je Srđan naučio? Ali ne znam da li je Srđan kako se zove, Srki, ne mogu ga setim sad. Sine, ono, kako te nije blam, ono da se vide koliko si neuredna. Mislim, ja razumem, meni je nekad soba u haosu, kompletno u haosu. Ne baš ovolikom, ali u haosu. A brate, isečeš iz slike, staviš stiker, nešto, razumeš, ono, ili realno da ovo postaviš? Brate, ja da sam to dete. Ja, znači, ja bi čim bi te učila da pričam, ja bi rekla, mame, si ti normalna. Ti blam te što si u slici uopšte, kao, možeš me iseći, ono, stavi nešto preko moje face, bukvalno. Kakvi su ovo tripovi, te čarape i tam suknje i majice, brate, prehladit će se bebe, jesi ti normalna. Jadan lik, bukvalno mu ne daju da kaki, koliko mi je žao. Brate, što je iko hejtu, razumiješ, devojka se snašla, ona možda imala mobilni pri ruci, ono, ili kamera lapša na ovom Macu. Ja podržavam, ja prva razumeš, ono, izgledam debilno kad se slikam, ali opet se slikam. Ono kad si mnogo opasna, nemaš koja te slika, ja razumem. Ja bi najradije ono da mogu da postavim telefon ono u vazduhu, razumete, i ono da škrosne kad ja kažem, to mi je stvarno najbolje, ono. Jako je teško naći prijatelje koji dobro slika i koji će se potruditi da slika izgleda jako dobro. Koja je fora sa ljudima na WC šolji, brate, su toliko loši prijatelji, što ga ne izsečeš samo? Ja u srednjoj školi i u osnovnoj školi, brate, ono, ja je razumem, solidarišem se zato što jednostavno
nije prihvaćena devojčica, to mi je, ali iskreno, među ovakvim debilima ne treba biti prihvaćen. Da, ljudi, samo da vam kažem, dolazim na BTF 28. i 29. aprila, tako da, vidimo se tamo, imat ću i svoj program i sve, tako da, ako želite da me vidite, i možemo se dogovoriti gdje ćemo se slikamo, kako ćemo se slikamo, pošto idem da bih videla vas, naravno. Iako mi ne odgovara, imam bukvalno 2 ispita između BTF, ali nema veze za vas. Ja se nadam da vam se svidio ovaj klip. Ja sam preumorna, znači bukvalno mi se tako spava, nemate pojma koliko, ali da, nadam se, da vas nisam mnogo smorila i zapratite me na Instagramu, subscribeujte se na moj kanal i da, mi se vidimo u sledećem klipu.